Bunar želja. Deka prase vodi Pepu i Džordža kroz svoju baštu. Ovde mi je kupus, brokoli, pasulj, krompir, šargarepe i repice žive ovde, a tamo vam je voće. A šta je ovo, deko? To što vidiš, Pepa, se zove korov. A šta je korov? To je nevaljala biljčica koja raste gde joj mesto nije. Iščupa je i baci u ovu kofu. Nema mesta za korov u mojoj urednoj bašti. Deka prase se ponosi svojom baštom. Deko prase, možda bi baš ovde mogao da posadiš i jagode. Zar u sred šargarepa? Ne, Pepa, jagode idu sa ostalim voćem. Sve ima svoje mesto. Jel tako, bako prase? Jeste, deko. Imamo li mesta i za ovo? Pa, ne. Šta je to, bako? To je plastični patuljak, Pepa. On će da živi u našoj bašti. A ne, neće. Nema mesta. Ima mnogo mesta. Evo, na primjer, ovde. Neću da me ta ružna stvar gleda po ceo dan. Pepa, George, da li vi mislite da je moj patuljak ružan? Ne, bako. Baš je sladak. Eto, deko, nadglasan si. Patuljak ostaje. O, stižu i ostali. Šta? Gospodin Bik dovozi drugare za našeg patuljka. Pogledaj. Jupi! Ali bašta je za biljke, ne za plastiku. Mu! Vaši patuljci su stigli. Nisu nam potrebni, hvala. Doviđenja. Ne valja li, deka? To su bakini patuljci. Izgleda da su nam ipak potrebni. Važi! Divni su. Evo, još i ovo. Doviđenja. Hvala vam, gospodine. Doviđenja. Doviđenja. Šta je sad ovo? Džinovski patuljak? Ne, deko, to je bunar. Šta je to bunar? Bunar, Pepa, je duboka rupa u zemlji puna vode. A pošto je meni u bašti potrebna voda, bunar bi bio od koristi. Ali ovo ovde nije bunar. Ovo je od plastike i nigde nema rupu. Baš je lep. Čemu služi bunar bez vode? Ali to je bunar želja. Baciš novčić u njega i poželiš želju. Mogu li ja, bako prase? Naravno, Pepa. Izvoli novčić. Želim. Nemoj da nam kažeš šta želiš. Dobro. Gotovo! Odlično. Bako, da li se želje uvek ostvare? Da, Ura! ali sada je vreme da vas deka vodi kući. Zdravo, bako! Papa! Zdravo, mališani moji. Deko prase, blago tebi! Sad imaš bunar želja u bašti. Stvarno tako misliš? Da! Sad možeš da poželiš šta god hoćeš. Pa da, i želje se uvek ostvaruju. Tako nam je baka prase rekla. Aha. Hoćeš da ti kažem šta sam poželela, deko prase? Šta si poželela, Pepa? Poželela sam da i ja imam isti takav bunar i baštenske patuljke. O, stvarno? To može da se sredi. Pepa i George su stigli kući. Mama, tata, poželela sam želju i ostvarila se. Stvarno? A šta si poželela? Mnogo patuljaka i bunar u našoj bašti. Ali, deko, mislim da nemamo dovoljno mesta. Svašta. Imate mnogo mesta. Pa, da. Valjda imamo. Pepa i George vole patuljke i bunare. Svi vole patuljke i bunare.